Imam poslovni predlog. Da čujem. Dostitimo vas, bolesnike! Čekaj, ti si išao kod te životinje. Razgovarao sam sa Biserkom. Stvarno me toliko voliš. Ništa ne obećavam, ali probat ću da napravim ekipu van Belgrada. E, oči te! Čime me u pičku, ma šte ćeš me? Halo, beski normalan! Ostavi to! Majstore, stani! Stani, molim te, brate! Ostala samo ova soba, ali krevet je king size. Čekaj u kolima. Evo. Šta ćete popiti? Dvije pive. E, donesi bilo koja da bude srpsko. Žiću, di je Marija Robosuska, stopaća mi će. Donesi pičko ustaška. Lito je bilo 92. Ja sam ti dobija neki proliv. 3 dana curilo iz mene. Pa žili. Kako će kao zeć? Koliko mi je bio simpatičan, bilo mi je žao da ga roka. Ujo! Ljudi, ja takvu radost na licu nikad nisam vidio. Voli čovjek guzicu, pa to. Šta sam ja tražio, šta sam dobio, a? Šta ti je, vole, brage, meš, pusti tu tanđar. Pusti! Au, pa mali pobrkao kad je pakao. A šta zna, djete ima 7 godina. Ljudi, ali imate daljanski... Brašu pičku! Limu! Limu! Četvika! Šta je ovo, šta je ovo? Ti čuli za nenasilnu komunikaciju, a? O, vidi ustaše! Pa gdje si ustaše? Pa gdje si ustaše? Pa vidi četnika, vidi ustaše. Samo vam još pedere, hvali. Ne, hvali. Nema se da niko ništa, ja ću svoju ime, kako sam Aj, opet čekate NATO, a? Limun! Ali ima neko protiv koga veri? Limun nije rato. Pravi srpski orao. Nije baš srpski. Ovo je naš, nosi poklone. To je pravi kriminalac. Mamo, ti jebem što što sam. A ne mi. Reci mi, Azem, jel ti znaš šta su to seksualne manjine? O, znam. To ste vi, Srbi, tako? Podelit ćemo se u parove. Hoćeš da ja, Azema. Jeste vi pederi? Ne. Cahuni se... Moja zvijezdo sreće. Rekli smo jedan normalan i jedan peder. Danas niko rastaviti neće. Morao sam da prihvatim taj posao. Ne može da... Hvala ti Bože što nisam stric. Ja sam štitim tu paradu. Budi strašan. Danas trze. Štitiš pederčin? Strašan! Lijepo! Štitiš bolesnik? Je ti normalan! Limona, ali dvije meni peder. U borbi je najvažnije da protivnika gledaš tu. Zajebavaš! Ne. Posle pevaljke i ratnih profitera, srpski heroj, lim, čuva, pedere. Krećemo od tačke X. Odatle imamo par stotina metara te njihove šetnje. Ovo je za tvoje ortake. Da nas ne direju. Kad ćemo upoznao ostatak ekipe? Radim ja na to. 100 pandura na 2 sata da sve prođe u miru. Jebi se, čale. I ti njihove pare. Izdam materine, ja radim ko konj dok me svi jebu. Hoćeš sportski centar? Tvoje. Imaš još nešto da mi ponudiš? U ovim novim klijentima moraš i da popušiš, jel tako će? Čujem da je ona tvoja. Opasna u oralne završnice. Ostavi Maksina na miru. Bolim u nesto, gdje ću se jako ući po Beogradu? A što ti sutra ćeš da se prošetaš gradom, kao pravi peder. Stavčno 7. 7 veličanstvo.